Zbog talasa u Jugoslaviji, tako će je pamtiti muzička istorija, a u čemu je njen najveći uticaj i u čemu vide oni koji su je bili bliski, pre svega umetnički, koji su zajedno sa njom stasavali na toj umetničkoj sceni i nekadašnje zemlje, ali i Evrope. Fotograf Brajan Rašić je ovoga jutra sa nama da priredimo mali omaž autentičnosti i neponovljivom izrazu Aleksandra Slađana Milošević. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Zašto? Zašto rok princeza? Zašto smo je zbog pesme ili zbog pa i mnogih drugih? Pa ja zbog pesme. Slađana je kraljica, vrlo jednostavno. Ali zbog te pesme koja je divna, naravno, sad svi objavljuju na socijalnim medijima, to je bukvalno pesma koja svi koji znaju Slađana, mislim, najviše znaju po toj pesmi. Ja mislim, odatle je princeza. Inače, ona je apsolutna kraljica, nema... Zašto, kažete, kraljica? Šta ju je činilo tim? Pa, pre svega, ona jeste velika umetnica. Ona je i obrazovana muzički. Kad je počela karijeru, negde sredinom 70. godina još, jel? 77. mislim, Aude je bio Au. Zašto je kraljica? Pa zato što je ona jedan paket. Ona nije samo muzičar. Ona je kreirala bukvalno neke trendove, mada teško je bilo nju pratiti. Niko nije mogao da se približi tome. Hoću da kažem, ona je shvatila u vreme kada to baš nije bilo normalno za ove krajeve, bivše, kako se kaže, regije. Ona je napravila od sebe kompletnu jednu ličnost koja se zvala Slađana Milošević. To je imidž koji je veliki deo. Ona je među prvima shvatila da je imidž ipak deo svega toga i bila je drugačija. Biti drugačiji zapravo nije tako ni lako, a treba i velika hrabrost. I to je bila Slađana. Ona je bila taj neka kompletna ličnost koja je toliko odudarala od sredine da naravno nije bila ni prihvaćena neko vreme ili shvaćena, da kažemo. Bilo je zabranjivano, jel, pesma i šta znam. Ali veliki borac. Ona je imala svoj put i pratila ga je i... Na kraju sad, evo, kad je više nema, onda pričamo o svemu tome, jel? O toj njenoj avangardnoj pojavi. Avangardna, da, to tako se kaže, avangardna. Nekako, kada pričamo o tim ljudima, samo oni znaju, mislim, sve ono što je to kreirala i što je bio deo nje, to je u stvari Slađana. Ona je nosila to nešto u sebi, što je bilo, ponavljam se, različito, a velika je stvar biti različit u sredini. Naravno, i u jednom i u drugom pravcu. I postoje oni koji te kapiraju, ali uvek još više oni koji te ne kapiraju. Te njeni imidži kroz... Počela je kao mlada lepa devojka, ali to kad je krenulo sve, ona je donosila... imala je neverovatne imidže, različitost, sve. Da li se sećate tih reakcija tada? Ona je zaista bila jedinstvena, pa ostala je jedinstvena po tome. Čini se da se ni posle nje, a govorimo, prošle su decenije, ni posle nje mi nismo imali ovakvu autentičnu pojavu na muzičkoj sceni u smislu imidža. Kako je to onda tek tada, na kakve reakcije je to nailazilo? Reč je diva, zapravo. Ona je diva. Slađana je diva. Diva znači jedno i drugo i da si prihvaćen, ali isto toliko i neprihvaćen. Jer, kažem, to neko nerazumevanje koje... Naravno, kada ti izađeš sa nekim stvarima koje nisu bile do juče, nisu postojale, naravno da izazivaš i pažnju. Ali pažnja je... mač sa dve oštrice. Znači, i neko te shvati, neko ne shvati. Ali ono što je najvažnije i najlepše u vezi divne Slađane je da je ona pratila taj svoj put i istrajala u tom svom putu. I nikad nije
što bi rekli, skretala sa puta. A da li smo mi, pretpostavljam da je taj novi val ili novi talas, kako se zove taj pravac, da je on nekako dozvoljavao i ovakve pojave, da je imao možda više razumevanja. Čini se da je to bio neki progresivni trenut. Jeste, apsolutno. To je takvo vreme bilo, ali kada razmislimo koliko je takvih postalo kao Slađana, jel? Znači, pogotovo u ženskom svetu, važno je napomenuti da je ona u stvari trasirala puteve za žene u muzici. Bez obzira što nije niko bio u stanju, niti je mogao da kopira nju ili šta zna. Ali ona je otvarala vrata nekako ženama u muzici i sve to. Tako da je veliku ulogu igrala u toj popularnoj muzici bivše regije, kako bi rekao, regije, ne znam više, kako da kažem, znači u regiji ona je bila, brate, popularna, ali nikad, ja mislim, koliko god da pričamo da je ona bila popularna, ja mislim da nikad nije doživjela tu popularnost koju je zaslužila. Da, i da je bila mainstream. Da, je bila mainstream. Da, da je bila mainstream, to je druga priča, naravno. Ovakva pojava je posebno inspirativna upravo za vas i vaše kolege, za fotografe. To otvara sijaset mogućnosti za vaše umetničko izražavanje. Kako da ne, znači, odjednom se desi nešto drugačije, novo. I imidž je vrlo bitan, opet napominjem, kao fotograf znam šta je imidž. Ja bih volio da kažem da recimo u Londonu ja sam pratio karijere od 80. godina Madone. To su žene koje su menjale svet muzički, Lady Gaga pogotovo. Možda čak šta više Lady Gaga, možda više odgovarajuće neko poređenje, ne baš, ali kao da kažem sa Slađanom, pošto je Lady Gaga bila ta koja je nešto baš ono totalno i u današnje vreme, što kažeš, donela je nešto novo, neko bila je drugačije. Drugačije i ostale. Drugačije, hvala Brene mnogo što ste... Ja bih samo teo da kažem, ja Slađanu znam kao jednu divnu osobu. To je meni ono najdraže od svega. To je jedno divno ljudsko biće bilo. I naravno, žao mi je. Ali evo, tu smo, ne volimo ovakve situacije, ali tu smo da, kažemo, ono, kako se kaže, proslavimo njen život. Da, e pa upravo tim rečima, evo sada tražim, makoliko je imala provokativan imidž, Slađana Milošević je bila jedna čedna duša, neka je večna slava i hvala što je postojala, to je rekao Žika Milenković iz Instruktora ili iz Baba, on se oprostio od Slađane na ovaj način na Instagramu. To su uradili i mnogi, Brane, hvala još jednom što ste ovoga jutra. Da, e upravo to, vaša koleginica Goranka Matić je, na primer, podelila fotografiju iz 1980. godine i inače ručnom kolorizacijom na papiru oprostila se od Slađane Milošević. Momčilo Bajgić, koji je radio nekoliko pesama za prva dva albuma, kaže njen odlazak je veliki udarac za naš pop-rock scenu. Uz fotografiju sa princezom rock'n'rolla oprostila se i novinarka Duška Jovanić. Đorđe David je rekao više nikada i niko kao ti, princezo. Makedanska pevačica Kaliopi na Instagram nalogu uz video sa Slađaninom fotografijom ostavila je poruku avangardo umetnice putuj. Lena Kovačević kaže bila si suviše neobična i avangardna za vreme i zemlje u kojoj si radila. Očigledno, svi imaju iste reči. Divno, da. Suviše, divno da kolege... suviše drugačija za ovo ovde. Hvala mnogo još jednom. Hvala.